Emisija Beograde, dobar dan i nastavljamo našu temu današnju koju smo izabrali da bude kako biti profesionalac, koliko je teško biti profesionalac u svom poslu. A kada govorimo o novinarstvu i voditeljskom pozivu, nekako se čini da profesionalizma manjka. Da li je tako i da li to također smatra sagovornica naše drage Tanje Žervanov, koja se nalazi ispred zgrade Novosti. Njena sagovornica je Natalija Milosavljević, koja je odgovorni urednik radi Novosti, pa da čujemo, dakle, iz Natalijinog i Tanjinog ugla kako izgleda priča o profesionalcima. Tanja? Jeste, Aleksandra, dobar dan tebi i dobar dan svim našim gledalcima. Ovde, moram pre svega da kažem, ovde ispred zgrade Novosti prijatna atmosfera. Ima i hladovinice i malo ovog vetrića koji nas rashlađuje, tako da nije previše vruće. A Natalija Milosavljević, koja je moja gošća ovog trenutka, ne samo što je glavna i odgovorna urednica Radija Novosti, već je i voditelj na radiju i osim toga radi i kao PR. Šta za vas znači biti profesionalac i kako usklađujete sve ove poslove? Nekako se oni preklapaju i nekada zapravo ste na jednom mjestu obavljate sva tri posla podjednako, ali to ne kažem zato što se hvalim, samo kažem da to nekada tako se dešava i nije dobro. A profesionalac znači, pa evo, sad se izlazi sa posla. Ponedeljak je, malo smo opušteni, jesam glavni i odgovorni urednik, samo da pokažem, pošto smo na polju, malo smo odlučili, eto, u ova doba, 10 do 7 je da budemo malo opušteni, da napravimo ipak neki razmak, odgovorni i prema sebi, i prema drugima, i prema poslu. To kad kažem, mislim da neko ko je glavni odgovorni urednik, makar ponedeljkom i petkom, eto, ja praktikujem, na primjer, to da izlazim prva, dolazim prva, izlazim poslije na posao, a ovim ostalim danima to se nekako rasporedi. Ne bi ni valjalo da samo urednik radi sve žive poslove, pa rasporedim sa kolegama to nekako. Posao PR-a je nešto što je svakako lepo, međutim u našoj zemlji nekako ljudi misle da je PR biti pre svega neka velika funkcija. U stvari PR je zapravo, ja volim da kažem, potrčko za nekim, za nekom firmom za koju radi ili za nekom javnom ličnosti, osobom koje treba neko ko se bavi odnosima sa javnošću i tako dalje. Tako da uglavnom je to 24-časovni posao i jako je težak. Jedno vreme sam ga radila, pa ga radim sada onako selektivno od festivala do festivala i od projekta do projekta. Malo smo nešto rekli o PR-u, rekli smo i o tome kako je biti glavni odgovorni urednik, kako je biti radiovoditelj. Pa to je najljepše na svetu, to Aleksandra zna sigurno. Lepo je, naporno je, sve treba da se spremi, ali evo često me pitaju, pošto sam ja od pre 5 meseci glavni odgovorni urednik Radija Novosti i urednik i voditelj emisije Dan sa Natalijom na Novostima, kao šta je lepše od toga? Ja volim da kažem, pa kada dobijam platu, onda je lepše da sam urednik, a kada svim drugim danima radim, onda je lepše da sam voditelj. I to vam je čitava filozofija u stvari u poslu. Novac vas čini srećnim samo jedan dan, a svim ostalim danima srećni ste zbog posla koji volite, koji radite. A posebno je lepo kada uspete da uskladite da za to lepo što radite i što volite da radite još dobijate i neki novac, jel tako? Pa naravno, to je, suština je u tome i bez novca se ne može. Samo treba voditi računa da vam novac ne pomuti pamet i da nekako izgubite kontrolu, da budete umereni i skromni u tome, ali naravno da ne možemo bez toga. Lepo je kad neko nagrađuje neki posao, lepo je kad se poslovi prepliću pa se onda to nekako nadograđuje i neko to sve vidi i naravno i novčano nagradi. To je samo lepo, ali kažem, ne treba da to bude osnova ni jednog profesionalca bilo kog posla. I vraćamo se opet na to, šta je po vama definicija profesionalnosti? Pa, skromnost u svom radu, čime god da se bavite, evo ja se bavim novinarstvom i to radio novinarstvom i uvek sam bila skromna, mislim da je to negde definicija i bila sam umerena, a neumerena sam samo bila u željama, uvek sam se vodila time da imam neke velike želje, pa i ako uradim 50% od toga, završila sam posao, ostvarila sam svoj cilj. Eto, samo treba biti umeren i treba učiti od većih profesionalaca, nekako gledati i onda ćete znati da i vi to možete. Eto, to je moja definicija.
sad vratimo se opet na Radio Novosti. Kakva je letnja šema i koliko se razlikuje i koliko je teško raditi na toj, na programu letnje šeme? Evo, iz dobro poznatih razloga ove godine su svi ostali u gradu, ako tako mogu da kažem, uslovno rečeno, pa smo se nekako i mi tome prilagodili. Imamo dosta nagrada za tih letnjih nagrada, za slušalce koji su u kancelariji koji sa nama provode radne dane. Imamo dosta nagrada za rođendance, evo trenutno je ta aktivacija prijavite nekoga koji ima svoj rođendan, a mi nosimo adresu i to kući onako dostavljamo, da ne moramo sad da odlazimo na rođendane, da se ne stvara gužva i tako dalje. Mi ćemo to umesto slušalaca da nekome priredimo i uglavnom muzika je samo muzika, jer muzika je ono zbog čega postoji radio. I sad kada smo profesionalni, kada mnogo radimo, koliko privatni život trpi? Da li je, kada je novinarstvo u pitanju, to negde isprepletano? Jeste, često je isprepletano na našu sreću, a na nesreću dosta trpi jer toliko radimo, radimo, radimo i onda se umorimo da uživamo u nekim stvarima. Dešava mi se često da ne mogu da odem na neke lične događaje, na neke lične proslave, zato što ljudi iz mog privatnog života nemaju veze sa radijom i onda oni to teško shvataju ili su posle dužeg vremena tek shvatili da se stvarno umorite od ovog brzog života i rada u novinarstvu i onda na kraju pati taj privatni život. Ali na svu sreću, toliko je dinamičan ovaj posao novinara da vam nikad nije dosadno i da ono, radite, pa radite još više, nikako se ne zaustavljate, bar ja, prvih 25 godina. Ne znam šta će biti posle. Posao novinara uvek je vezan za mnogo rada sa ljudima. Koliko to predstavlja teškoće? Koliko je teško ili lako raditi sa ljudima? A to vam je kao i u svakom drugom poslu. U suštini, kod mene podrazumava i veliki rad, puno kontakta sa poznatim osobama, a ne samo sa ljudima iz, da kažem, ovog običnog, normalnog sveta. I onda me normalni svet pita kakvi su ovi što su VIP. Ja kažem, dobri su, nisu onakvi kao na TV-u, ako mislite sve najgore o njima, dobri su i pričat ćemo nekom drugom prilikom na tu temu jer je mnogo širok. Hvala mnogo. Hvala. Evo, čuli smo malo priču od urednice, glavne i odgovorne urednice Radija Novosti. Šta to znači profesionalnost, koliko je važno i koliko možemo biti profesionalni i koliko se negde privatan život novinara meša sa poslovnim, mislim da je to uvek negde isto, ali svi smo to sami izabrali i mislim da ima tu i nekog šarma i lepote u svemu tome. Aleksandra? Apsolutno, hvala ti Tanja. Profesionalizam je i to što vas dve sada na 32 stepena stojite, dakle, na ulici i izveštavate za Studio B i to vrlo profesionalno. Hvala puno tebi i tvoje sagovornici. Rekla bih, dakle, da Natalija Milosavljević je svakako skromna i reče da je posao PR-a neka vrsta, dakle, i potrčka, ali svakako da profesija PR-a i posao nosi sa sobom veliku odgovornost.